Šta biste savjetovali mladim ljudima u selu Temska? Kako da pronađu motivaciju? Šta će dobiti za uzvrat kada se budu angažovali u mesnoj zajednici? Sigurno da materijalne dobiti nema, ali se dobiju, pretpostavljam, bolji uslovi za život i kada sredite svoje parče zemlje, sigurno vam je drago i mnogo ćete bolje u njemu uživati nego da to ostane tako kako je sada. Kako vi to gledate i šta biste poručili? Kako vam kažem, mladi ljudi su, pa da ne kažem, totalno nezainteresovani. Ne imaju oni viziju budućnosti. Nekako, ako treba da odrade za mesnu zajednicu, to im bude na neki način nametnuto. Ako, evo da vam kažem, mi smo im prali naš rezervoar vode. Svi su pričali, tu su, bre, žabe, zmije, cirkusi, akrepi, šta sve nema, ništa. Naš vodovod je čist kao suza, ali ajde, čisto da se uverimo to. Ja angažujem omladinu, ja još jedan sam saveta mesta zajednice i kažem, ajmo, idemo da čistimo rezervar. Pa mi uzmemo kotlić, pa skuvamo pasu i to malo kobasice, malo pivo i mi tako smo ih dobili i čistimo rezervar. To je njihov motiv. Na taj način smo ih motivisali. A da nisu otišli, i dalje bi živeli u dilemi da to neispravna voda je voda. Dosta ti da razmišljaš kad piješ, da, ej, ko zna šta sve ima. Voda nam je ekstra. Kako god budu oni se angažovali da rade po pitanju izgleda sela, po pitanju svega u selu, to jest infrastrukturu u selu, sve njima to na uživanje. Naše vreme je prošlo, ali mislim da tu tragično je to što deca nam beže. Deca nam beže odavde normalno za nekim boljim životom, baš valjda, ne znam, ja to ne razumijem. Malo pre sam možda napomenuo, znači oni rade u Beogradu za 400 evra, 200 plate stan i mama i tato dade torbe šalju da bi se prehranili. A što tu ne pomognu tati i mami, pa umjesto 2 hektara da obrađuju, sad daju ljudi po zakup, daju džabe njive samo da ne urastu u korov, pojače to, radi, čuvaj stoku, živit ćeš bolje sigurno. Ne, pomodarstvo živite u Beogradu.